Ja neću se ponavljam više, ja sam ti sve objasnio, brate. Jesi, hvala ti da... Sada mi je jasnije da sam skažen u bolnu koja nije sa vezi. Da sam nadal je tako doživljavaš. Vrlovatno ne bi polazala... Pa ja da sam znao da me doživljavaš tako ko što si ti meni rekla, nema šanse da bi ušao. Ovaj. I da sam znao da si tako bezobrazna i da si tako zla, brate, prema ljudima koji... Ne prema ljudima, nego prema dečku uglavnom koji te... koji te druže i ispoštovao za sve ovde, brate. Koji je gledao druge devojke sve vreme, samo pa, su druge ćutale. Ali sad se javljaju jedna po jedna, Anđela mi je rekla da je sa mnom dobacio špava. Sad kad smo sedela na krevetu, idi pitam slobodno. Kome? I Anđela Plava mi je rekla da je sa mnom dobacio, što ona ne zna da li to da tumači kao muvanje ili kao prijateljski razgovor, da je bilo glupo da mi kaže da čekao da kaže neka druga devojka prva pa da mi ona potvrdi da je s njom isti slučaj. Kako je Anđela Ilić? Ne znam. Ti znaš šta pričaš. Ja s njom nisam progovorio dve reči. A neću pitam nikog ništa. Niti ću s nekim da budem više. Ma ti meni možeš kurčinu da popušiš. Od sad. Nemoj da si mi se obratila više. Slučajno. Zašto? Eto. Da si prevarant? Da. Zato. Beži od mene. Nemoj da mi razvrši. Ma razvrši, ja ti kažem, slušaj, ja ti kažem. Gdje, jesam sa mnom si, brate, završila priču svaku. Zašto? Što sam uvo, ja vam se ne više. Ne, nego zato što nikog nisam uvo, niti sam gledala taj način. Kako im da nisam zato što su... Neću više da pričam, druže. Ne pada mi na pamet više da se pravdam. Nema šanse. Ovde ne, ali napolju. Neću ni napolju, ni nigde. Jer si džubre obično i govno zgaženo, rekao sam. Rekao sam, ma nema šanse. Svilit ćeš pički. Neću svileti, veruj mi. Jebem li te usta, te jebem smrdljiva ona. Da te jebem usta. Pičkat li ti materina smrdljiva ona. Jebem te usta, te jebem smrdljiva. Slušaj, seliš se, brate, odmah sad. Veruj mi. Odmah sad ili se ja selim, evo kad ti kažem, nema posle to. Od što odmah se iseliš od se ja selim? Pa da. Što te pitam? Ali. Dobro, pa beži, ajde. Ajde beži. Veruj mi, završili smo se, ja ti ozbiljno kažem. Majke moje, završila se selo svaka priča. Završila se kad ja hoću. Nećeš, brate, nego kad ja bolim te. Kad tebe bude bolalo koliko mene boli sad, kad te ponizim. Zanim. Ajde, pa ne možeš me ponižiš. Hoću te ne možeš, veruj mi. Ne možeš me ponižiš u životu. Anđelu Ilić, devojku nisam pogledao. I Milica mi je rekla da sam u zovi, evo ti tu. Sad već izmišljaš. Tu je na krevetu. Evo ti je na krevetu gdje viči. Sad već izmišljaš, bro. I da su zato istigla ona pitanja zašto ti nije dala priliku. Ne, nisam ja muvanje uopšte. Ona je mogla, brate, sa mnom. Ona je flirtovala sa mnom, druže, ne ja s njom. Da, sad sve su lude za to. Da, pa naravno da su lude, brate. Svi bolestan. Aj, beži, bro, čoveče. A vidjet ćeš da neću biti ni svekim ovdje. A onda ćeš da skapiraš šta sam ti pričao tebe, da su sve ovdje devojke bi volele da budu na tvom mestu. A neće biti ni jedno. Da, toga, zašto? Da zato sam i premija za tebe. Da, zato sam i premija za tebe. Ti premija za mene. Da, premija, druže. U životu nećeš imati. Ja ti kažem, u životu nećeš imati ovakvog dečka. Ja, više. Tako jadnog nikad. Da, pa dobro. Dobro, aj beži. Nije. Beži, idem da se, brate, premestim i ja i ti smo završili svaku priču. Vodiš, ma ne interesuješ me. Vidi, Sanja, ja ti kažem, ja zbiljnije, hoće da se sekunemo, brate, sam. Ne. Jel, ne. Evo ja ti se kunem da nemoj smo završili. Nemoj se gledati. Ja ti kažem da smo završili. Nisi se tako nije. Jesam, brate. Brate mi, brate, završili smo. Zašto? Završili smo svaku priču ti, evo. Ajde se gledati. Nemam vode mi na pamet. Pa šta si onda ulazi u sobu sa mnom? Da vi mi zašto plačeš? Posle ovih reči, posle ovog napadanja za Milicu Veselinović, ovu bre... To su one ovu bre, mentorku. Ma boli me kurac ko šta priča. Boli me kurčina ko šta priča. Ne zanima me, čoveče. Ti znaš da meni na početku sam to sve rekao da ne želim da se... Ma ne zanima me! Ne zanima me! Ne zanima tebe ništa. Eto ja bih sada da imam nož, znaš koliko bih te bola do smrti? Evo, veruj mi da me ne zanima ništa. Više. Ne interesuje me. Niti me zanima. Odlično, odlično. Aj beži. Neću se raspaljam više s tobom. Neću više klipove, neću više ništa. Neću da ti više pričam, brate, jedno isto svaki dan. Ja tebe evo neću ovdje. Sad ću da se življam dok se ne diskvalifikuješ. Pa neću ne diskvalifikuješ. E pa hoću. Nećeš. E pa hoću. Imamo da sam pravo to što rekao. E pa hoću. E pa super. I si htjela malo pre da me diskvalifikuješ čim si mi šamaru bilo. Da. Samo što nisi uspjela, ja tebe neću. Neću zavati nekog drugog. Bolje drugim pomoram, brate, nego razumeš, nego da se diskvalifikuje. Razumeš? A ova, brate, ova debela krvetina. Ova, brate... Sve su krvetine i sve su lažne. I ti si krvetina isto. Zašto? Zato. Što drugo? Glupača i krvetina. Ozbiljna. Zašto? Ma zato što si krvetina, tebe.
Ajde, vređaj nekog drugog šabana. Ma mrš, bre. E, ja ne mogu ti opišem koliko si mi se zgadila. Ozbiljno ti kažeš. Ne veruješ. Ne veruješ. Ne veruješ. Ja sam ti lepo rekao, pritisak znaš kakav je kad ću uvezi. Ti ne može ga podneseš zato što si nesigurno u sebi. Ja sam u sebi sigurno 100%. Ne, nego sam sigurno. Iako kad sedimo, brate, kad Marko Marković prolazi, ti ga odmeriš od glave do pete, što je normalno, tera prolazi, lep dečko, ovo ono, odmeriš kao što obuko trenerku, ovo ono, kapiraš. To ja je normalno. Ja ne primetim nikoga. Primetiš ti te kako, brate, tebi svako. Tebi je znači normalno ti odmeravaš, ti normalno to odmeravaš. Alo, znači vidi, ja sam sigurno u sebi, ti si nesigurno u sebi, zato imamo te probleme. Ne, nego si ne. Ti govnar, ne. Ja našli. Ne, brate. Ja ne mogu više, ovo je svoje kući. Završila si sa mnom, brate. Ja ti kažem, sa mnom si završila. Ja da me neko ponižava, brate, nema šanse. Evo, Marko, nema šanse. Ne jebaćeš mnogo za ovo što sam uradio. Ja ti kažem, mene neko da ponižava, neko ništa. Pa dobro, ja ti kažem. A ti možeš, brate, sa mnom i mene isto da vređaš, možeš što hoćeš. Vređat ćemo se, brate, možemo i tako. Beži. Neću da bežim. Možemo i tako, ja ti kažem, brate. Ja tebi ovdje pređem preko šamara, ti ja pređem. Znaš ti, napolju. Gde si mi prešao? Ja tu prišao, sedim s tobom, bre, posle šamara. Zato što si jadnik. Zato što mogu s tobom kako hoću. Pa sad ćeš da ješ da ne možeš. Pa vidit ćeš vam ovdje. Ja ti kažem, kunim ti su brata. Brata ti se kunim. Nemoj se gledati, pa jer ćeš pregasiti. Aj, peši. Peši nam, ajde. Završila si sam, proši. Za sva vremena. Jedno, sad samo nastavljam, umjesto da si mi se izvrlo što si gledao drugu devojku. Sve tebi se nosi. Ja tebi da se izvinim, što sam udario gledao drugu devojku. Ti zajebaš, bre. Dok se ljubiš sa mnom, na čudan način. Ma na kakav čudan način? Kojih 50 ljudi? Ovdje može da kaže ko šta hoće. Kojih 50 ljudi? 50 ljudi ovdje ima, čoveče. Svi gledaju mene kad se ljubim s tobom. Što ne kažu da sam pogledao u nemam pojma, Zoricu, nego u Anđelu Đuričić koja je rekla da sam lep momak i koja bih htjela da bude na tvojom mjestu. Za koju si rekao da je idealna devojka i zbog koje bi Milan pitao da li je ja tebi nekad rekao, rekao da si... Ja sam rekao da je devojka na mjestu! Rekao si da je idealna, zato... Deluj mi preko televizora da je devojka na mjestu! To sam rekao! Neću više da se pravdam! Šta sam rekao i kad? Ne pada mi na pamet! Jebam te reality, boli me kurac! Da pravdam se više bilo kome! Šta sam kad i zašto uradio? Ne pada mi na pamet. Na pamet mi ne pada. Ne treba da ovo obezbiđenje. Ako hoćeš, veruj mi! Ako nećeš, pomiri se od mene, čovječe. Ja da ih, da, ja verbalno ne umem, ja pokazujem tebi kao tebi da li je stalo ili nije. To šta drugi pričaju i šta bi drugi voleli da se desi, ne pade mi na pamet da se raspalje. Pokazujem da ko ti daješ dozvolu. Idem kući, ja to ne slušam, ni napolju, ni nigde. Kapiraš? Ja nisam navikao da moram da svakom objašnjavam šta sam kad uradio i da pamtim šta sam kad kome rekao. Ja to ne radim. Nisam ni ja reality igrač, kapiraš? Kao što ste svi vi ovdje. Kao što ste svi vi ovdje. Koji vi? Svi koji ste ušli ovdje. Jedino ja i Šan nismo reality igrači ovdje. To moraš kapirati. Nije reality igrač. To što se zaljubio dečko i to pusti to. Ovo komentariše sve isključivo kako misli. Čak se dečko uopšte ni ne eksponira na taj način. Uopšte ga ne interesuje ništa. Kapiraš? Ne, ja sam ja. Ne, vidi, ja zadrugu sam. Ja sam pogledao. Koji bi meni da bude videlo Filip Car? Da, pa to je to ponašanje. Vidiš što da bi me možda i pljunuo, jel? Pljunuo bi te. Pljunuo bi te života. Pa da, to sam sam pokupio tog. Pljunuo bih te, kunim ti se. Tebi je idol car čim pustiš da te za jedno večer iscepa tebe. Da. Da tako treba da se ponaša ponaša da bi i pošto da bi bilo da bi ti je ukazalo pošto ti ne znaš. Tako treba da se poštuje. Tebe sam ja pogrešio što poštujem, druže, uopšte. Ma pogrešio sam što sam te poštao. Pogrešio sam, kunem ti se. Pogrešio sam. Pogrešio sam te procenio. Hoćeš da se pomerimo? Pogrešio sam te procenio. Ne. Pogrešio sam te procenio. Da ne pade mi na to. Neću se pomiriti s tobom. Zašto si me naterao da ostavim momka? Ja tebe naterao da ostaviš momka. Ja sam tebe... Zašto si se ponašao kao
kao jedno... Ja sam tebe, slušaj, ja sam ti rekao, ili mi veruješ, ili mi veruješ i ploviš sa mnom kroz vezu šta god drugi ko da priča. Takav je dogovor bio, da te ne pogađaju reči drugih ljudi, da te ne pogađa ništa što drugi kažu. Ti to sa tim ne možeš da se nosiš. Razumeš, jer si nesigurna u sebe. Ne, nego vidim dva dela. Ne, nesigurna si u sebe. Marko, jedno da ja kažem nešto, gledaš ne, tamo, a drugo ja kad neko to očekaš. Ja se ovako isto ponašam i napojem. Isto! I sve si lagao, sve je bila jedna velika laž, samo si me prevario. Ne, glupaču, jebem li ti mamu pičku, kad tako pričaš. Uteraš mi ovdje, ma ne, gle, Sanja, vidi, pomerit ćemo se jedno od drugog, brate, uopće me ne interesuje šta ćeš da misliš više i šta ćeš da pričaš, kapiraš? Jer si prešla sve granice. Sve granice si prešla. Osjetila si ljubav s moje strane, to možeš sad samo da lažiš. Osjetila si, kažem. Ni... Čuš šta ti govorim? Možda dobro, možeš da pričaš što god hoćeš. Pričaš sama sa sobom, završila si sa mnom, te bra, ja ti kažem. Znači, završila si sa mnom svaku priču, jer si bezobrazna, jer igraš reality, jer umeš da koristiš reči kako umeš, da mene ne jačavaš, kapiraš, jer si verbalno jačao mene 5 puta. Ja ne umem da pričam, razumeš? Ja ne pričam. Ja samo kažem i pokazujem, to je to, brate. Ne mogu da pričam više, to je to. Ok, neću. To je to, brate. A ko odeš sada? Šta? A ko odeš sada? Ne obraćam se više u životu. Ma završili smo ti ja svakako. E pa nismo završili. Kako možeš tako? Nikad nije stalo do mene. Alo, ti meni udaraš šamar. Pred svima za crnim stolom. Pred svima. Ali zbog čega? Ja sam tebi rekao da moraš meni da veruješ šta god da se ovdje priča. Ti nisi prvi put ovdje u realitiju. Znaš ovdje šta se radi i kako kad je neko u vezi. Ne, ti si ta koja je komentarisala prethodne veze svaki dan. I koja je jedva čekala nešto tako da se čuje, da možeš ti onda iz svega da izvučeš i ovo. Jesi, ovo je klasično. Vidi, ja kad ti kažem da mene devojka ne zanima, to znači da me ne zanima. A šta je s ove dve? To je to. S koje dve? Ove osta, Milici, što je stiglo pitanje, zašto se... Milici je stiglo pitanje na početku da se pokrene neka priča na silu. To je bilo prošle nedelje. Molim, Milici je stiglo pitanje da li ti je krivo što kao ona meni nije dala šansu. Koja ona meni da daje šansu? To je bilo sad prošle nedelje. Ja ti kažem da je to pitanje stiglo to što sam ti sad izdiktirao. Da. Ko meni je da šansu, bro? Kakvu šansu nam je ona daje? Za Nitu. Ma nikad u životu je ne... Šta za Nitu? Za Nitu, ona je bila haljine, ti će ovako bila čemper. Ma daj, Sanja, bre, ti si bolesnica, bre, čoveče. Ti si, bre, bolesnica, druže. Dobro, vrati se. Ti si bre bolesna, teraš sam ovako beli džemper što je ne u belom, bre devojku, bre ne bre bole me kurčina, bre za bilo koju devojku. Ok, Marko, zagrlim mi jednu. Ma Sanja, šta da te zagrlim, čoveče? Šta da te zagrlim? Šta da te grlim, brate? Ne možeš da ćućiš jednu